Svega 34 sata i 55 minuta srpski tim je istrčao trku dugu 500 km kroz najsuroviju pustinju na svetu Atakama, čak 2 sata brže od zvaničnog rekorda i odneo pobedu u jednom od najzahtevnijih izazova na svetu. Naši trkači uspeli su da postave novi rekord, da savladaju 500 km nepoznatog terena, izdrže sve preprege, prođu visinske razlike od 0 do čak 3.500 metara nadmorske visine i iza sebe ostave 15 ekipe iz čitavog sveta. Ovog jutra razgovaramo sa jednim od učesnika trke iz našeg tima. Iz Čilea nam se javlja Marko Tomi, Aleksa Jovanović. Aleksa, dobro jutro, dobroveče. Koliko ima sati kod vas i vi, boga mi, sveže izgledate s obzirom na ovaj napor. Hvala, hvala na tome. Ovdje je sada 4.17. Tako da je onako rano jutro možda, zapravo kasna noć za mene. Kako je izgledala ova trka? Hajde da čujemo. Šta je bilo najizazovnije? Definitivno najizazovnije su bili uslovi u pustinji. To je nešto što je sigurno najekstremnije što smo do sada uradili kao tim, a ja kao pojedinac. Kreće se, kao što ste rekli, to lepo od Pacifika sa 0 metara nadmorske visine, penjamo jednom 3000, pa spuštamo, pa 3500, pa završamo 2500 metara. Stvarno, nisam razumeo što znači nadmorska visina dok nisam počeo da trčim na njoj. Morali smo skraćujemo deonice koje smo radili kao trkači u toku trke na 200 i 100 metara kako bismo zapravo mogli da završimo sve to. Definitivno najveći izazov su bili, sada bilo je još i vetra potpuno neočekivanog nekog koji je bio u jednom delu staze, koji je bio izuzetno jak, koji nas je usporavao i jednostavno umornijim da budemo. To su neke stvari koje su bile najekstremnije i najproblematičnije ovde. I kako izgleda tih 34 sata, blizu 35 sati? Dakle, jel trčite non stop, pravite pauze, ja sad da vidim to i dan i noć i asfalt i pustinja. To je zapravo, mi trčimo, ideja je bila na šestoro, trči u timu i mi smo se podelili u dva tima po troje, tako da kad jedan tim trči od troje trkača, drugi tim odmara i to su intervali od 3 sata. Tako da ovi koji se odmaraju imaju vremena da odspavaju, da se oporave koliko toliko za svoju deonicu. A ovi koji su trčali, koji trče zapravo, oni trče kratke deonice, jedan trkač trči, recimo, mi smo počeli sa kilometar, to je zapravo sa 2, pa kilometra, pa na 500, pa na 200 metara smo prešli i kako jedan trkač završi, kolega čekaju tamo gde treba da završi, on uđe u kola, drugi izlazi i tako dalje. Treći isto tako ponavlja i u krug. Kažete, probleme ste imali sa promenom nadmorske visine. Kako se to ispoljava na organizmu? Kratak dah, gubitak daha. Jednostavno opšti zamor, jedan koji je onako kao da radite neki užasno dugačak i veliki trening. A zapravo nije to, nego je jednostavno stisnuli 60 metara. Jednostavno da, to je baš bilo izuzetno naporno. I kakav je osjećaj kad sve ovo završite? Kažu da je neopisiv osjećaj kad se završi neka iscrpljujuća trka. Čovjek pomisli da može sve, jel imate taj osjećaj da možete sve? Ne znam da li imamo osjećaj da može sve, zato što još uvek zapravo nismo ni sigurno šta se dogodilo. Naši planovi i očekivanja su bila malo drugačija. Mi smo se nadali da ćemo ostvariti dobar plasman, prvenstveno smo hteli da ostanemo zdravi i bezbedni, što smo sve uradili, ali nismo očekivali da ćemo biti prvi i da ćemo uboriti rekord staze za 2 sata i 5 minuta. To je onako potpuno ludo ispalo. Ali da, vrlo smo zadovoljni i imam osjećaj zapravo olakšanja jednog, ali postavlja se ono pitanje šta dalje, šta sad uraditi, šta je to sledeće što treba se dogoditi. Ali ajde, to ću doložiti za povratak u Beograd. Nemojte još da razmišljate o nekim novim izazovima. Uživajte zaista u ovom podvigu i još jednom svaka čast i hvala što ste posle ovolikog napora poranili da biste bili sa nama. Aleksa Jovanović uživo nam se javio iz Čilea. Hvala još jednom.